Što se tiče Mine Radulović, meni je zaista bilo drago što je bilo u mojoj klasi pod jedan. Ona je svirala violinu i prebacila se kada je bila prvi srednjik kod mene u moju klasu. I da vam kažem iskreno, ulazim u svoju katedru i čujem neki divan glas koji dolazi iz mog kabineta. Ulazim unutra i tada sam prvi put u stvari čuo Minu Radulović kako zaista dete peva. Tada je bila još mala, znači računajte, bila je mala prvi srednji. Ja sam zaista iz tad znao da će njena budućnost biti u stvari pevanje. Jako mi je drago što je bila kod mene u klasi, vredno dete, vežbala je, učila, ali zaista sam forsirao ja prvi kao njen profesor da neguje svoj glas, da ga školuje, gde je ona posjećivala mnoge kurseve. I evo, na kraju kraja vidite, 5000 ljudi u Srbiji, ona je sada u finalu prvog glasa Srbije, što znači da je to veliki već poduhvat samo za nju, a ja sam siguran da će njena karijera biti blistava nevezano sa prvim glasom Srbije.